Ćao. Još jedan video u internetu, što kaže onaj vic da je u Srbiji postojao internet još u vreme Kraljevića Marka, pošto mu u jednoj pesmi majka govori o kani se sine četovanja. Danas ću pričati o A1 kućnom internetu. Nije plaćena reklama, pametni ljudi uzimaju pare za ovakve stvari, ali uglavnom koristim taj internet već dosta godina, poračunam da će možda nekom koristiti da ispričam o tome, prednosti, mane i sve po redu, jel? Pa, ajde da krenem ukratko. Usluga se zove A1 kućni internet. U opisu videa ću postaviti link ka njihovom sajtu gde možete vidjeti cene i različite pakete. Ja koristim najmanji paket, najjeftiniji koji imaju, tako da o njemu pričam. I radi na principu što dobijete ovakav router kad potpišete ugovor, ne sećam se na pamet sad da li je na godinu ili dve dana, meni je davno istekao. I kad istekne ugovor možete nastaviti da plaćate samo bez tog nekog kao popusta. Meni je to nekako zgodnije nego da budem pod ugovornom obavezom, a modem, odnosno taj router što dobijete, ostaje u vašem vlasništvu, tako da to je, evo, vidim, upravo sam shvatio da sam jedan od onih ljudi koji ne skidaju najlon sa daljinskog, evo, ovo nisam nikad skinuo, ovu najlonsku kao zaštitu, da. Jedan od tih. Uglavnom, dobijete router, u njega dobijete karticu GPS koju ubacite u router, sad ću pokazati kako se to ubacuje i vadi, znači trebalo bi samo malo da je pritisnete, ona iskoči. I to je klasična SIM kartica. Ubacim je nazad i klikne. Trebalo bi da radi. Nema nikakvih drugih kablova sem adaptera za napajanje koji dobijete, jel, spojite ga kao i svaki drugi router što ima ono što ide u struju i spojite na njega i možete, ima ovde 4 LAN porta, to je u principu može biti korisno da do 4 uređaja možete direktno žicom spojiti u modem, što je po meni bolje i stabilnije, bar za kad je moguće, kad je praktično u odnosu na bežično. A bežično je opet zgodnije što niste vezani kablom, ako se šetate i to što ja radim često u garaži, onda kad mrdam laptop u garaži, to nije mi spojeno preko kabla. I sad, zašto je ovaj internet zgodan? Meni se pokazao praktično, u garaži ne moram dovlačiti ni odakle kabel, probijati zid, vući, gledati da li mogu da dobijem ugovor, bilo za DSL, bilo za optiku, bilo šta, nego ga jednostavno samo stavim i uključim u struju i on radi. A probao sam ga i po raznim vikendicama po Fruškoj Gori i sa tim najjeftinijim paketom koji ja koristim mogu bez problema da puštam videa ili muziku sa YouTube-a da šiba, to je, brzina bude dovoljna za to. Tako da to mu je prednost. Mana, po meni su mane, recimo, ako poredim sa Telekom, ADSL-om, Telekom optičkim internetom i što sam od relativno skoro imao priliku da probam i koristim i dalje Orion, taj neki njihov, ne baš pravi optički, ali vidjet ću da iskoči video o tom internetu, sad da možete pogledati koga zanima. Uglavnom, poređenje sa tim alternativama za upotrebu u stanu ili u kancelariji da stalno koristite na jednom mestu, ako imate mogućnost da doterate optiku ili taj čak i ADSL, mislim da je nešto malo stabilnije. Mada ovo ne radi loše, stvarno ne mogu na, možda par puta da mi se desilo da imam neke štucane prekide za preko 5 godina, tako da ja bar nisam imao problema sa ovim. Uz ogradu da ga koristim uglavnom u garaži, što znači nekih par sati u toku popodneva, nekada vikendom i tako. I za ostale namene sam ga ređe koristio, tipa da nosim na različite lokacije u gradu, jesam i to, radio je posao ako treba čak i da se radi preko onih Zoomova i ostalog, oni sastanci i to kad drugi internet zataji, pomogne, odradi posao i to mi je ono što to mi se sviđa sa ovim. Ovo je, A1 je otkupio VIP, na ovom modemu piše VIP, mada je ovo u vrijeme kad su se već zvali A1, kad sam potpisivao ugovor za ovo, ako se dobro sećam. Možda sam pomešao uglavnom, ali isti je princip i dalje. No da se vratim na temu sad, izvinjam se zbog digresija. Zgodno je što može da se nosi svugde, i uglavnom ok, radi gde god imate pokrivenost tom
4G mrežom, a nisam se setio da izmerim i da proverim, ali s obzirom na to da je radio i na raznim vikendicama po Fruškoj Gori, gde, koliko ja znam, ta pokrivenost baš brzim 4G signalom nije uvek sjajna, vrlo verovatno da radi i sa 3G signalom na nekoj brzini koju ta infrastruktura može da izgura, ali nemojte me držati za reč, to bi morao proveriti. Može se neko iz A1 kompanije uključiti u komentarima da ispravi i da dopuni. Uglavnom, to je glavna prednost, ujedno i glavna mana, i ako hoćete brži internet i možda, ajde uslovno, nešto malo stabilnije, mada ja nisam imao problema, mislim da je bolje rešenje da uzmete nešto preko žice. A ovde, ovo je glavna prednost ovoga što za relativno normalne pare, tipa nekih 10 do 15 evra mesečno, možete vidjeti cijene, ubacit ću u opisu videa link. Uglavnom, dobijete internet koji radi ok, ne koristite, nije vam neophodno da se sa mobilnog telefona kačite, da trošite onda i bateriju ako pravite na telefonu hotspot i ostalo. Rekao bih i da bolje hvata signal u odnosu na prosječan mobilni telefon, samo ovaj uređaj gde god da ga koristim, i to su neke prednosti. Mane, kažem, eto, ograničenje brzine, čak i ako uzmete najskuplji paket, u zavisnosti od toga koliko je bazna stanica na kojoj imate najbolji prijem opterećena u datom momentu, može se desiti da vam opadne brzina i da ne radi tako lepo u teoriji. U praksi ja nisam to iskusio, bar ne sa ovim najjeftinijim paketom koji dozvoljava, mislim, do nekih 10 megabita u sekundi brzinu za downloada. U praksi ne znam koje ograničenje, ali dobijam u praksi nekih 5 megabita u sekundi upload, tako da sam zadovoljno. Valjda mi neće zakinuti to kad pustim ovaj video, pošto to valjda tek na skupljim paketima ide ta brzina. Verovatno će se setiti to da poprave. Uglavnom, to su nekad, da kažem, ograničenja, i nije baš zagarantovano da će raditi 100% stabilno na nekoj većoj brzini, ako mi je to bitno. I još jedna začkoljica je što su paketi ograničeni na određenu količinu gigabita protoka, odnosno ograničeni protok, i kad to potrošite onda vam se brzina obara. Opet sad nemojte me držati za reč, ali mislim da je na neka 2 megabita u sekundi za download. Ne znam koliko je za upload, uglavnom to je kao neko ograničenje. Ja nisam uspeo nikad u toku meseca da to iskoristim, da kažem, da ispucam ni na tom najmanjem paketu, ali ko dosta koristi internet, ili verovatno ako bih koristio ovaj internet da uploadujem videe na YouTube, da downloadujem sve što radim, ako migriram sajtove, to možda bih došao do tog ograničenja, možda bi mi trebao neki skuplji paket, ali svakako te brzine koje ovo omogućava da rade stabilno, više volim ako sam u stanu ili u kancelariji, da imam malo kvalitetniji, malo brži internet, neku optiku po mogućnosti, ili bar dobar kršten ADSL. Tako da, ali opet kažem, što se tiče te neke mobilnosti i jednostavnosti, super je stvar, i puno puta mi je uskočio u pomoć za mene i prijatelje kada negde nekom je bitno zbog posla internet da ima, a ne radim, ovo samo odnesem, uštekam, i uglavnom dobro radi na većini lokacije po Novom Sadu i okolini, kažem, na Fruškoj. Kada potpisujete ugovor i kada uopšte tražite to da dobijete, bar je moje iskustvo bilo takvo, pitaće vas na kojoj adresi to planirate da koristite, zato što, koliko sam shvatio, opet nek mi isprave ako grešim, mere koliko je opterećena ta bazna stanica i da li imaju kapaciteta tu da vam pruže tu uslugu, što mi je smisleno i korektno i super i pametno. Tako da, samim tim, ne bih se iznenadio da odem na neku lokaciju pa da se ispostavi da ne radi tako dobro ili je preopterećena bazna stanica, jer sad kontam ovaj video kad pogledaju ljudi da će da bude milioni paketa ovih prodatih, znači, šalim se. Uglavnom, to bi bila neka ograničenja, prednosti i mane, solidno rešenje za to što jeste, znači, relativno mobilni, više je zamišljeno da stoji na toj adresi gde ste rekli da će biti, ali može da posluži bez nekih garancija, jel? I na drugim mestima, i puno puta mi je tako uskakao u pomoć i prijateljima, kažem, i rešava mi problem za internet u garaži, da ne mislim o dovlačenju još nekog kabla kuda bi provukao, šta bih radio, ne znam, da li bi mogao na garažu da vodim priključak za ADSL ili tako nešto, da li bi to tehnički moglo da se izvede. Uglavnom, ovo kad sam po preporuci prijatelja, kad sam čuo da postoji, uzeo sam, nisam se pokajao, koristim i dalje, dok god ostane ovako, planiram da nastavim koristiti, i
To je u principu to. Ako imate nekih pitanja, ispravki, dopuna, iskoristite polja za komentare ispod. Nadam se da će ovo bar nekom koristiti ove informacije. Pozdravljam vas, hvala što ste gledali, pozdravljam vas do nekog drugog videa. Ćao.